Poštovani pratioci kanala, predviđanje budućnosti za 2022. na treću godinu jesen zima. Sada ću obraditi u kraćim crtama Australiju, Afriku i Južnu Ameriku. Australija je zemlja koja je jako daleko, ja o njoj imam jako malo informacija i jako malo uvida, nekih svojih duhovnih uvida, zato što nije u mojoj vizuri. Svakako da će i ona prolaziti određene faze koje nose svoju veliku teškoću. Svakako daleko manje nego što će to biti, recimo, Evropa. Evropa će morati proći najteže od svih. Nemam sasvim jasnu predstavu za Australiju. Osim da će sigurno tokom sljedećih 6 meseci biti velikih suša i požara. Više informacija od toga za ovu zemlju ne mogu dati. Što se tiče Afrike, kod nje je situacija drugačija. Ovaj meridijan koji podrazumeva liniju Egipat, Sudan, Južni Sudan, Kongo, Tanzanija, Zambija, pa dole sve do Južnoafričke republike. Sve će to biti zemlje pogođene veoma velikim tim nekim unutarnjim teškoćama i tenzijama. One su i onako u svojim teškoćama, a ovo što se bude dešavalo u svetu dodatno će ih opteretiti. Ja u Africi vidim veliku glad, veliku nevolju. Naročito na tom meridijanu koji sam pomenuo, Egipat, Sudan, Kongo, Tanzanija, Zambija, sve do Južnoafričke republike. Taj deo. Možda će u svemu tome Sudan najgore i proći. Sudan, Južni Sudan, taj deo. Afrika prolazi kroz fazu naročito velikih tereta, a rekao sam vam, naročito taj centralni, istočni i severoistočni deo Afrike. Ovaj deo Afrike koji je naslonjen na Atlantik proći će malo benignije, ako to tako mogu reći, malo benignije. Južnoafrička republika, pobune, prevrati, problemi.
U Africi toliko, glad. Kada je u pitanju Južna Amerika, za Južnu Ameriku vam mogu reći ovako. Ona će takođe osetiti talas velikih tereta kao posledica ove velike svetske krize. Venezuela, jako težak život. Ogromni tereti. Amazonija, područje Amazonije. Čak i tamo će stići nemiri, svađe i konflikti. Sukobi između plemena. Čak i tamo. Bolivija, Paragvaj, Urugvaj. Zapadni deo i centralni deo Brazila takođe. Ovaj deo Južne Amerike koji je naslonjen na Atlantik i koji izlazi na Atlantik, on će biti malo mirniji. A ova dijametrala koju sam pomenuo, ona će proći poprilično teško. Naročito regija, rekao sam, Bolivija, Paragvaj, Urugvaj, južni deo Brazila, severni deo Argentine, taj deo. Južna Amerika će biti pogođena nestašicama i glađu. U Kolumbiji, recimo, će biti nekih isto velikih teškoća, verovatno oko vlasti, promjena vlasti, nešto tako. Argentina isto tako prolazi jednu tešku istorijsku fazu. I polako da zaključujem ovo što sam rekao kroz prethodne video materijale vezane za predviđanja za 2022-2023 godinu, jesen zima, a to je da će Evropa u svemu tome najteže proći, da će eskalirati sukob između NATO-a, odnosno Amerike i Rusije, da će se otvoriti nova ratna žarišta, da je izvesna mogućnost upotrebe nuklearnog oružja. Da će tokom godina ono što se bude dešavalo u Evropi najmanje prepoloviti stanovništvo Evrope. Pomenuo sam vam Daleki istok, otvaranje nekog žarišta na Dalekom istoku, rekao sam tačno oko Tajvana, dijametrala, Tajvan, Severna i Južna Koreja, Kina, južni deo Japana, Filipini, tu, taj deo. Rekao sam, otvara se žarište na Bliskom istoku, naročito Iran. Turska ulazi u veliku nevolju. Istanbul očekuje tragedija uskoro.
osnov sveg ovog dešavanja je ulazak u sukob Rusije sa NATO-om i saveznicima. To po čovečanstvo neće da se završi dobro, jer ovi sa zapada neće stati, a Rusija ne sme stati. Sledećih 6 meseci veoma turbulentni, poprilično tragični za čitav svet. Za Evropu naročito. Zahvaljujem.